Iako je bila jedno od najnerazvijenijih mesta, Loznica je danas grad budućnosti. U ovu opštinu se nikada nije ovoliko ulagalo, a u tome svedoče ulaganje upravo u zdravstveni sistem i dolazak velikih investitora. Kako se živi u gradu, koji nas je pitate grada mladih u narodnoj priči. Jednu od najvećih injekcija za zdravstveni sistem Srbije dobila je Loznica. Ovaj grad imaće modernu opštu bolnicu, a vrednost rekonstrukcije iznosi gotovo 500 miliona dinara. To je istorijski trenutak za zdravstvo, za zdravstveni sistem u našem kraju, jer vidite i sami, znači to je potpuno novo, znači interno deljenje, grudno, psihijatrija. Druga stvar, meni što je posebno drago, kao ginekologu imamo ginekološko-hiruški blok koji se adaptira, rekonstruiše, dograđuje, čija je gradnja stala pre više od 30 godina. Medicinski radnici željno iščekuju kraj radova. Kažu, ovaj projekat doneće i šansu za stručno usavršavanje. Naš opis posla je takav da mi ga volimo u kakvim god uslovima ga radili, ali svakako da nam puno znači sve ovo što je urađeno iza nas i što će biti u budućnosti, kako zbog našeg napretka, tako i zbog ljudi koji se ovde leče i dolaze. Pa se nadamo, znači, u najbližoj budućnosti nećemo morati za neke procedure što sada se šalju u današnje vreme u veće centre, Sremska Mitrovica, Valjevo, Beograd i tako dalje, da će moći ovde da se rešavaju. Iako je bila među najnerazvijenijim mestima, Loznica danas važi za grad budućnosti. Ekspanzivni razvoj do sada ovde nije zabeležen. Podrinjski kraj oživeće dolazak svetskih imena u oblasti autoindustrije. Fabrika AD&T Mint. Svaka će otvoriti više od 1000 radnih mesta, a u kineskom Mintu veliki broj zaposlenih biće visoko obrazovani kadrovi. Da krene ekonomija, da krenu fabrike, znači samo fabrike, jer ništa drugo bez fabrika ne može da krene. Mnogi moji već rade u agentu, baš komšinica prva rade. Pa jesu, uglavnom jesu i s platom. Onda će verovatno imati da se zaposle i stručna i nestručna radna snaga. Nisu zaboravljeni ni domaći privrednici koji uspešno posluju u svom gradu, ali i na inostranom tržištu. Ove papirne kese proizvedene u Loznici stižu čak do Hong Konga i Čilea, a njima je snabdeveno i gotovo 3000 londonskih apoteka. Mnogim domaćim firmama, pa i ovoj, država je dala veter u leđa. Mi smo korisnici državnih subvencija, mi smo korisnici jeftini kredita koje vlada Republike Srbije daje. Mi samo proširimo svoje proizvodne kapacitete. To znači da je poslovna klima u Srbiji jako dobra. Zapošljavamo 170 radnika. A poslovni uspesi stižu dobrim saobraćajnicama. Svi naši kupci, ino kupci koji su dolazili pre 20 godina i kad dođu sad, oduševe se koliko smo toga uradili. Poslednjih godina urađeno je 123 km puteva, a oni najznačajniji trenutno se rade. Brza saobraćajnica sa 4 trake Šabac-Loznica i autoput Ruma-Šabac. Od nemerljivog značaja je izgradnja brze saobraćajnice Loznica-Šabac, a znamo da se dalje nastavlja Fruškogorski koridor, dakle ovaj autoput do Rume, odnosno do Novog Sada. To Loznicu približava, dakle, i autoputu i glavnim putnim koridorima, izvodi na dve plovne reke, Savu i Dunav. Da Loznica dobija novo lice, potvrdili su i građani. Mnogo ima boljitka u odnosu na ranije godine. Ja sam generacija neka tako koja pamti i vremena razna. Ovo dosta se ulaže u grad. Jako lepo je. Uredan je grad, lep je grad. Zelen, park zelenila. Počinje da se malo više brine o mladima. Živi se sve bolje i bolje. Dešava se nešto u smislu novih radnih mesta, u smislu, nadam se, i povećanja plate, tako da u principu ja mislim da je bolje i da će biti bolje. A ljubitelje sporta raduje izgradnja nacionalnog stadiona. Ovde je najavljena gradnja stadiona UEFA 4 standarda. Stadion podrazumeva da će biti 8200 sedećih mesta sa svim pratećim sadržajem i ono što raduje nas, građane Loznice i okolnih mesta, jeste da će se ovde odigravati utakmice, međunarodne utakmice, da će zadovoljavati sve kriterijume. Grad budućnosti je i grad mladih. Loznica je pozvala svoje najbolje studente da ostanu u rodnom mestu i svojim znanjem ga učine boljim. Za sada njih 18 deo je projekta Loznica najboljima. Svi mladi koje zanimaju društvene nauke priliku za napredovanje imaju u naučno-obrazovnom centru u Tršiću.
Mi se zaista možemo pohvaliti prvim jedinstvenim centrom za izučavanje društveno-humanističkih nauka koji zapravo okuplja slaviste ne samo iz Srbije, već iz celog sveta. Loznica je i grad velikana, Vuka Karadžića, Jovana Cvića i Miće Popovića i na to su meštani posebno ponosni. Bogato kulturno nasleđe ogleda se i u zdanju čuvenog kur salona nekadašnjeg letnjikovca kralja Aleksandra I. Karađorđevića. Ovaj dvorac propadao je do 2016. godine kada vlada odlučuje da ga sačuva od zuba vremena. Uloženo je negde oko 240 miliona dinara i on zaista sada sija onim svojim čuvenim blistavim sjajem. To je jedna raskošna banjska dvorana koja ima nekoliko 450 mesta, nekoliko sala, nekoliko restorana. Banja Koviljača, planina Gučevo, reka Drina čine ovaj kraj prepoznatljivim, a kod Loznice se krije i pravo rudno bogatstvo. Baš u ovom delu Srbije nalazi se jedno od najvećih nalazišta litijuma na svetu. A kako ovaj mineral ima široku primenu u izradi proizvoda poput baterija za električna vozila, čini se da će ovaj grad u budućnosti doživeti novu industrijsku revoluciju. Nikolina Berga, televizija Pink.